sportskim igrama, uz pomoć štapa i kanapa, kroz atletsku i gimnastičku igraonicu, đaci i profesori fizičke kulture u osnovnoj školi Vukarađić u Kruševcu simbolično su označili početak realizacije projekta Sport u škole. Pokrenut je na inicijativu Saveza za školski sport Srbije, a podržan od resornog i Ministarstva prosvete. Na ovaj način ćemo probati u 26 gradova Srbije da što više dece uključimo u sport. Normalno, ovde krećemo sa jednom školom. Naredne godine od interesovanja lokalne samouprave gledat ćemo da to se proširi u sve škole. Raznovrsnim sportskim aktivnostima predviđeno je da se kod dece razviju koordinacija, pokretljivost, preciznost i izdržljivost. Koliko je važno da se bavimo sportom? Pa puno, da bi bili zdravi. Treniram gimnastiku 2 godine, a volim da treniram da bi bila zdrava. Ja ne treniram. Ali bi volela da se baviš nekim sportom? Da. Šta bi volela da treniraš? Odbojku. Hoćeš li se prijaviti ako je budu u školi? Hoću. Naša ideja je da približimo sport školskoj deci, da ih upoznamo sa sportskim vrednostima, da to bude mesto gde će se družiti, igrati, zabavljati, gde će naučiti nešto novo i pre svega će služiti njihovom zdravlju. Projekat Sport u škole potpuno je besplatan i predviđa da se sa osnovama atletike, gimnastike, sportskim igrama i borilačkim veštinama pod nadzorom profesora fizičkog vaspitanja upoznaju svi zainteresovani mališani nižih razreda osnovne škole koji se aktivno ne bave sportom.